Ja volim lizalicu. I ja, posebno kad ih je 10. Oho, što ste dobili tako malo? A gledajte koliko je kod mene. Ha. A Wednesday, ti počinješ. Hajde. Kako skinuti ovaj omot? Skidaj se. Marš odavde. Hoćete mi pomoći? Ne mogu ni ja. Mike, hoćeš joj pomoći? Hajde. Lako. Ne, drugi put. Izvini, Wednesday. Ne možemo ništa. Stvar, dođi. Reši to, molim te. Bravo. Dalje ću sama. O, da. To je bilo ukusno. Dakle, ja sam završila. Ko je sljedeći? Sad sam ja na redu, konačno. Wow, ove lizalice su tako slatke. Imam jednu genijalnu ideju. Sad ću da vam pokažem. Stavit ću lizalicu u kesu, a zatim izlupati. Mike, šta ti je? Je li to neki novi lifehack? Tako je, bako. Napravio sam slatke mrvice. O, da. A sad ću močiti moju lizalicu ove mrve. Pogledajte, tako je postalo još ukusnije. Oduševljen sam. A sad ću pojesti ove mrve. O, da. Blago meni. Oh my god. Bako, hajde, sad ti šta sediš? Da, upravo si, unuče. Ali odakle početi? Šta je? Šta će ti, usisivač? Joj! Kakvu smešnu frizuru ima baka. Izvinjavam se. Ne smete se šaliti sa bakom. To nije lepo. Ali samo sam hteo da ti pomognem. Eto vidi. Jo, šta je to bilo? Nikakvog smeća ovde. Izvinjavam se, nisam hteo. Hvala, unuče. Lizalica je baš ukusna. Treba probati ostale. Da. Stavit ću usta što više lizalica. Hoću i ja. Ti si već pojeo svoje. Sad je vreme da baka proba svoje divne lizalice. Izgleda da su mi se zaglavile ustima. Mike, pomozi mi brže, molim te. Preklinjam te. Ne ljuti se. Hajde, sad ću. Ups, izgleda da sam preterao. Oh my god. Tako je, a vilica mi još treba. Sve u redu. Ješću po jednu lizalicu. Baš su ukusne. Da, poješću svaku. I posljednja. Bravo, bako. Svaka ti čast. Da, možemo ići dalje. Šta, samo jedno kukuruzno zrno? Je li to neka šala? Opa, a baka ima 7, 8, 9, 10 zrna. Jao, mamice. Da, kod mene je prava porcija. Stani, Mike. Čekaj, imamo red. Ups, zaboravio sam, izvinite. Prvo Wednesday. Dobro. Jao, ne mogu zagristi ovo zrno. Baš je tvrdo. Jao, šta to radiš, draga? Mamice. To je vatra. Šta će ti? Želim da ugrejem zrno. Eto, napravila sam kokicu. Divno. Sad ću je probati. Gasim vatru. Bako, to nije bilo obavezno. Samo sam se brinula o tebi. Hajde, sad je vaš red. Gde je moja pegla? Kako sam lepa.
Izgleda da je pegla vruća, znači mogu početi da pravim kokice. Da, tako je. Treba malo sačekati. Gledajte, sada mogu probati svoje ukusne vruće kokice. Baš su lepe. O, super, bako. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. Dobro, i ja imam ideju kako brzo spremiti kokice. Oh my. Tačnije, imam specijalni aparat za kokice. Da, sipat ću sva zrna unutra. I sad čekati. O, da, gledajte koliko kokica imam. O, baš su ukusne, to je divno. Sipat ću sve. Ne, Mike, ne radi to. Nemoj sipati sve, aparat će se slomiti. Ma daj, bako. Jao, izgleda da si bila u pravu. Ajoj, mamice. Napravio si nam vatromet od kokica. Ali pogledajte koliko kokica sada imamo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za sve. Prestani. O, je li to žvaka? Jedna žvaka je dobro, a 10 još bolje. Oho, jeste nekad vidjeli toliku kulu od žvaka? Ne mogu da verujem. Bako, počni brže. Hajde, gladna sam. Da, samo da otvorim pakovanje. O, kako lepa žvakica. Sviđa mi se. Wednesday, možeš početi da jedeš. Ne, vi još niste završili. Jauda, nisam primetila. Eto. A sada gledajte, baka će naduvati balon. I... ups. Žao mi je. Hajde, završila sam. Prvo ću otvoriti svako pakovanje. Da, tako je. A sad ću napraviti jednu veliku žvaku. Razvaljati je. I napraviti nudle. Gledajte kako sladak aparat imam za to. Odlično. A sada ubacujem. I okrećem ručicu. O da, odlično mi ide. Wow, gledaj, Mike. Vidi kako je dobro smislilo Wednesday. Svaka joj čast. I krava je baš smiješna. To je to. Moja slatka pasta je spremna. I jedva čekam da je probam. O da, to je zaista slatko. Wow, nisam ni samo očekivala da će ispasti tako ukusno. Sviđa mi se. Da, sad je more da jedem žvaku. Jao, moja kula je pala. Kakva šteta. Ali nema veze. Jedva čekam da probam. Wow, to je zaista ukusno. A sad ću napraviti balon. Gledajte. O da, baš je dobar. Ali treba napraviti još veći. Da, drugi, treći. Cool, mogu se igrati sa njima. O, Mike, svaka ti čast. Da, bako. I dobio sam super ideju. Od ovih balona mogu napraviti kulu. Mada kakvu kulu? Celu kuću od žvaka. Da, odlično mi ide. Oh my. Tako, još malo. I gotovo. Šta? Jao, izgleda da polećem. U pomoć! Imaš li ideja? Mamice! Druže, jesi li ti odavno ovde? Jo, izgleda da jesi. Enid, pogledaj koga ja vidim. Zdravo, kuco! Kako si? Kako je sladak? Šta su to nesmislile? Nešto se šuškaju. Ti odvrati pažnju čuvaru, a ja ću pokušati da pobegnem. Dobro, jasno. Znam, imam ideju. Hej,
Gospodine čuvaru! Pogledajte kako je nama zabavno ovdje! Šta? O, kako zabavno! Enid pleše sa kostorom! Ne mogu! Jako smešno! Moje činije sa kolačima! Ono što se brzo podiglo može slobodno da se jede! Odlična ideja, Enid! Hej, prijatelju! Voliš li da grickaš kocke, jeli? Imam poklon za tebe, jedi! Kako sladak! Odlično, svaka čast, Wednesday! Sada možemo skinuti bravu. Da, odlično! Super, baci kocku! Odlično, skupio sam sve kolače! Ej, gde ste to krenule? Kolači! Dobro, posle ću podići! Imamo uzbunu! Moramo hitno da uhvatimo kriminalce! Čekajte, ipak moram pojesti malo! O da, sad sam spreman da hvatam ih! Stanite! Jo, bežimo brže! Stani, osjećam da je ovdje neka zamka. Sad ću proveriti. Da, sve jasno. Ispred nas su laseri. Oho, svašta! Wednesday, mogu li ja? Ne boj se, u tome sam majstor! Let's go! Još malo? Da, skoro sam stigla. Koliko ih ima ovdje? Eto, stigla sam, svaka mi čast. Bolje da požurimo. A vidi, evo i mape. Wednesday, molim te, hajde da odemo u trpezariju, gladna sam. Super, hvala. Hajma vas! Nema veze, sad ću brzo proći lasere i uhvatiti vas. Ko je uključio alarm? Pa to sam ja. Da, tako je mnogo bolje. Izgleda da smo se otkačili od čuvara. Moramo da podupremo vrata da ne uđe za nama. Gotovo? Čekaj, a šta to tako lepo miriše? Wednesday! Pronašla sam tanjir sa kašom. Moći će da se zasladim? Šta? Kako je odvratno! Ova kaša je suva i uopšte nije ukusna. Ne, povraća mi se. Možda da se provučemo kroz ventilaciju, jeli? Moramo nekako da je otvorimo. U šerpi nema ništa. Ali sam zato pronašla nož. A to je baš ono što nam treba. Enid, vidi šta sam smislila. Jesi li spremna za bekstvo? Hajde, vreme je da bežimo iz ove kutije. Šta da radimo? Čuvar nas je pronašao. Hajde da se sakrijemo. Ja ću se sakriti ovdje. Bravo, Wednesday. A ja idem ovdje. Evo me. Gde su nestale? Čuo sam da su upravo bile ovdje. Kako odvratan čaj. Fuj. Šta je to? Sir od kartona. Odvratno. Ništa nisu ostavili jadnom čuvaru. Da li je otišao? Izgleda da jeste. Jao, Enid, na šta to učiš? Da, to je zaista smešno. Ovo mogu pojesti? Ukusno. Dakle, sad imam snage i spremna sam da bežim na kraj sveta. Hajde, požuri. Čuvar se može vratiti u svakom trenutku. Ulazi. Mamice! Koliko ovdje ima paučine? To je jako gadno. Izgleda da niko nikad nije bežao iz zatvora kroz ventilaciju. A mi smo prvi. Kad ćemo već stići do izlaza? Ne mogu više da puzim. Umorila sam se. Pauk! U pomoć! Jesi se uplašila pauka? Stvarno? Vidi kako je sladak. Hajde napred, Enid. Da, vidim izlaz. Samo što to ne izlaz iz zatvora, već obična teretana. Mislim da moramo da idemo tamo. Wednesday, vidi kako
kako je super ovdje! Jel mi se čini? Ili je ovo naš čuvar? Baš je smešan! Ja sam tako jak! Sad ću da udarim. Aha, i... Spremna sam! Udarac! Bam! Ups! To je bilo baš moćno! Mogu da vežbam malo? Wednesday, vidi kako mogu? Ja sam mnogo jaka! Da! Obožavam sport! A sad je vreme da podignem ovo. I da! Ja sam pravi huk! What? Enid, mi ovdje zapravo bežimo iz zatvora ako si zaboravila. Daj da ti pomognem. Ovo je dobra ideja. Što? A šta si smislila? Pazi se. Hajde da probijemo taj zid. Da! Hajde! Idemo! Ups! Uspeli smo, svaka čast. Oh my! Da? O, čekaj, šta je ovo? Toalet? Ne? Bežati kroz kanalizaciju definitivno nije najbolja ideja. Odvratno! Fuj! Moram zatvoriti to. Pogledaj gore. O, da! A možda da pokušamo da se popnemo gore? Hajde, Wednesday! Ja ću ti pomoći da se popneš tamo. Siguran sam da su negde blizu. Jeste li vidjeli ovu sliku? Da, to sam ja. Nekada davno. Ali mogu se prisetiti mladosti. Čekajte! Mislim da znam gdje da tražim Wednesday, Enid. Da, pobegle su kroz rupu u zidu. Evo vas! Nećete pobeći od mene? Ajoj! Eto ti! Uključite svetlo! Svaka ti čast, Enid. Hajmo! Ne vidim ništa, stanite! Svakako ću vas uhvatiti, gdje ste? Već smo sasvim blizu. Da. Ovo je soba čuvara. Odakle nas posmatra putem kamera. Kako je smešan s ovom kantom za smeće na glavi. Vidi, to moja slika. Na njoj sam tako nesrećna. Vidi, ovo je njihova uniforma. Hajde da se presvučemo da nas niko ne provali. Hajde. Lepo ti stoji. Hvala. Vidi, Wednesday, sad sam ja čuvar i sve kontrolišem u ovom zatvoru. Hajde, čuvaru, dok nas nije uhvatio pravi čuvar. Hej, zašto su ova vrata zaključena? Kako da ih otvorimo? Ključ bi trebalo da bude negde u blizini. Traži ga. Da li ste ga možda vidjeli, jeli? Nikad nećemo izaći odavde. Našla sam ga. Ozbiljno? O, svaka ti čast, najbolja si. Spašene smo. Bežimo na krov. O, ovdje je helikopter. Ovo je najbolji plan bekstva od svih koje znam. Stanite! Ne! Ojoj! O, Wednesday, vidi, mi pohlećemo. Zbogom, čuvaru. Da, ne zamerite nam. Ćao, čao. Ne! To nije fair! Ćao, evo moje karte. A šta vam je u rukama? Marshmallow? Ne, sa tim ne možete ući. Ovo ostavi ovdje i prođi. O, kako je bezobrazan. Baš me briga šta kažeš. Hej, stanite! Reci mu, friend. To je glavna glumica filma. O, da, izvinite. Naravno, možete proći, čak i sa slatkišima. Da, nije nikakav problem. Ulazite, prijatno gledanje. Jau. Ovo, stvarno? I ja hoću tako. Ali kako da to izvedem? Tačno! Presvući ću se u drugu glumicu, u Enid. A ko ste vi? Stanite! Sa slatkišima ne možete ući. A ja sam jedna od glavnih glumica. Pustite me, zar me ne prepoznajete? A, tačno, prođite. Čekajte, a ko je onda ono? Nema mnogo vremena, pustite me već.
Šta se ovdje dešava? A zašto si obučena kao ja? Ups, to je prava glumica, Enid. I ja sam prava glumica? Ne, ja sam prava. Ja sam. I ko od vas prava glumica? Ovo je čak zanimljivije od filma. Johne, dođi ovamo. Nešto sam smislila. Jel ti jasno? Super, deluj. Dobro, gospođice Enid. Julie, izvinjavam se, ja izvršavam naređenje šefa. Eto, ona je lažna, Enid. Ozbiljno, neverovatno. Ovakav rasplet nisam očekivao. Hey! Molim vas, uđite. Prijatno gledanje. Okay. Nemo karta. Našao sam. Kakva lepotica ide, jao. Ćao, mogu li da prođem? Hvala. Evo moje karte. Stanite, ne možete ući sa slatkišima. Zabranjeni su. Stanite. A možda ćete se predomisliti, jeli? Izvinite, to ne deluje na mene. Spremna sam da vam platim. Je li to mi to? Samo ako niko ne vidi. Okej. Pristajem da ti dam. Jedan marshmallow, izvoli. Jedan? Ne treba mi jedan. Idem onda bez njih. Kretenu. Ne moraš. Tako čak i bolje. Moram nešto da smislim da vratim marshmallow ovoj slatkoj devojci. Točno. Koristit ću odelo ribara. Da, tako. I ne smem zaboraviti štap za pecanje. To je to, idem. Stani, gdje ti je karta? Sad ću, gdje je? Evo, izvolite. Thanks. Okej, možeš da prođeš. Super, prošao sam. A evo one slatke lepe devojke pored mene. Ćao. Ćao, pa mogu li da te poljubim? Hej, šta to radite? Ne približavajte mi se. Zamalo da zaboravim na svoj plan. Moram ukrasti marshmallow iz kutije. Onda će mi lepa devojka sigurno dati svoj broj telefona. Uspelo je. To je moje pakovanje marshmallowa. Hvala puno. To je mnogo slatko. A možete li da mi donesete nešto da popijem? Naravno, trenutak. Što je ovo? Zvaću te kasnije. Štap za pecanje. Sad ću uhvatiti ovog ribara. Izgleda da sam zgrabio 10 litara kole. Sad čekaj, sad će sve biti u redu. Oh my god. Šta je bilo? Ne, to nije kola. Izvinjavam se. Ljudi, imamo prekršilce ovdje. Čekam vas. Šta se dešava? Ne, dirajte me! Tako je mnogo bolje. Sve u redu, ali prvo moram da vas proverim da nemate slatkiše kod sebe. Vaš duks je previše širok. Mogli ste da unesete slatkiš u njemu. Da, našao sam. Znao sam. Vadi to. Moje omiljene bombone, ne. To je bilo baš grubo. Imam ideju. Otvorit ću pakovanje i sipati sve na sto. Da, tako je. A zatim uzimam drvene štapiće i nabadam marshmallow na njih. Odlično. A gledajte kakvu kost sam napravila. Uopšte se ne razlikuje od prave. Moram da je sakrijem ispod duksa. Eto, idem da proverim svoj trik. Ej, čuvaru, čao! Hoćeš me pustiti? Karta, odlično. Moram da vas proverim. Da li nemate možda slatkiše? Samo da ne primeti. Oho! Je li to imate 2 kosti? Da, takva sam od rođenja. Dakle, mogu li da prođem? Odlično, hvala. Uspela sam. Sada mogu da gledam film sa slatkišima. Kako sam pametna. To je preukusno. Oduševljena sam. Oho! Kate, pogledaj ovo. Šta? Da li jedna kost? Baš je čudna.
Vaša karta, odlično. A sada provera na slatkiše. Sve čisto, možete proći. Prijatno gledanje. Sljedeći. O, mala. U bioskop se ne sme sa Skittlsom. To su moje bombone. Izvini, žao mi je, takva su pravila. O, ne, stani! Nemoj da plačeš, uzmi svoj Skittles i prođi. Ja hoću svu kutiju. To je već previše. Onda počinjem da plačem. Moje uši, prestani! Uzmi sve! Jesi li zadovoljna, mali đavole? Hajde, prođi. Zdravo. Ispao mi je Cheetos. Moram da ga sakrijem dok čuvar ne primeti. O, tačno. Čuvaru, evo moje karte. I još jedno dete. Šta imaš, čips? Sa njim ne možeš da prođeš. Onda ću početi da plačem. Ne, prestani! Jao. Stavit ću slušalice, tako bolje. Obezbeđenje, brzo vamo. Odlično, izvedite ovo dete napolje. Ne, pustite me. O da, sada stavljam zabranu i na decu. Ova mala devojčica ima celu kutiju sa slatkišima. Hoćeš li da mi daš nešto? Naravno, imam još mnogo. Može i meni. O, baš ti hvala, devojčice. O, kako ukusno. I smešno. Da, to je prelepo. Obožavam slatko. I ja. Možete da prođete. Kako teška korpa. Zdravo, došla sam da gledam film. Što? Imate celu korpu sa slatkišima? Da li vidite ovu zabranu? Morat ću sve da oduzmem. Što? Ne, kako to? Ali to je sve moje. Ne uzimajte barem ovo. Ajoj, ne mogu da verujem. Vidim da mnogo voliš slatko. Uzet ću sve, apsolutno sve. O, moje miljene bombone i čokoladice, ne. Je li sad mogu da uđem? Hvala, ali bez slatkiša nije to. Zdravo, došla sam u bioskop. Evo moje karte. Imate pravu ljudsku ruku, direktno na ramenu. Kakav užas. Hajde, brzo prođite. Hvala. Ajoj. Dok nikoga nema, mogu da se zasladim. O, gledalac ide. Požurite. Hajde, dajte kartu i ulazite brže. A mene čekaju slatkiši. Konačno. Poješću prvo Skittles. Obožavam. Ovo je bilo prosto. Sada mogu da pojedem malo bombona. Ruka mi je napravljena od slatkiša. O, kako godno. Moram da idem odavde. Šta? Ona jede ruku? Moram da bežim. Stvar, to je bio odličan plan. Svaka čast. Stvar želi da vas podsjeti da zapratite naš kanal. Kod nas je uvek zabavno.